Po principu ne utiče nešto previše, pogotovo što ne rade trenutno, tako da... Zbog vremena, da. Pa ne, uopšte pravili su tu neku pauzu, znači oni prošle godine kad su krenuli da rade, negde jula, čini mi se jula meseca, rok završetka radova je bio nekih 6 meseci, tako baš ovde su kod mene bili i pričali su kako će to raditi za 2-3 meseca, nažalost to se nešto odužilo, ti neki obično se pojave neki dodatni radovi. Oni su stali tamo negdje krajem godine su stali i evo sad stojimo u mesto. Kod nas je biti veći problem ovamo u ovim kancelarijima gdje se rade one svakodnevne stvari, pogotovo na ovoj strani gdje sunce tamo posle 12 sati kad počne da peče, ne može bukvalno da se sedi ako se ne postavi klime i ako ne završi to. A kažem, rok im je negdje kraj maja, početak juna, a što se tiče sekcije, mi smo većih problema imali dok je rađen dom vojske, tamo smo imali problema oko toga, pa smo možda neke probe smo preskakali ili smo prebacivali u nekoj drugoj sali, ali u svakom slučaju moramo da se snalazimo i snalazimo se kako bismo sve to mogli da uradimo. A što se tiče efekata, pa efekti, pošto je energetska sanacija, nadamo se da će da se smanji i potrošnja kada je struja u pitanju i kada je grejanje u pitanju, tako da verujem da ćemo da imamo koristi toga da će, ne znam, zimi da bude toplo, leti da bude prijatno i vidit ćemo na kraju krajeva kako će biti. U svakom slučaju mislim da kad se završi ovaj deo objekta, zajedno sa objektom Doma vojske, da će zaista prelepo da izgleda. Sad kad pogledamo s ove prednje strane, zaista mi se čini da je mnogo lepo i da je jednostavno jedinstvena cijelina gde su smeštene pre svega ustanove kulture, naravno ima tu još nekih drugih koji su smešteni, ali je moje zadovoljstvo zaista zbog toga što će ustanove kulture imati lepe prostore za rad.